novi video. Danas je moj Seki rođendan, puni 3 godine. I sad idemo u Pepinu da kupimo neke igračkice. I pratite me. Eno tamo je Pepina. Ajde. Ćemo? Pa ne znam šta ću da je kupim. Pa da li ima puno? Ovu lutkicu. Ali nećemo. Ona je htjela neku ajkulu, čini mi se. Može. Pa da li je rođenci su šetili nekoj. A ću kupiti druge. Koja je nekako bolja. Može, mama? Šta? Pa neku bebu da je. Pa može i beba. Voli bebe. Ajmo da pogledamo da li ima nešto. Ako nema ništa, onda ćemo nešto drugo. Ali nećemo ih kupiti. Idem dalje. Znači da li ima neka ajkulica. Da, Đine voli onu društvenu igru ajkula. To je tražila. Da li je ima tu? Eno je. Gde? Ajkula. Da. A može krokodil? Šta? Krokodilčić neki. Kakav krokodilčić? Pa na kom ne pritiskamo zube. Pa nema ga ovdje krokodilčić. A možemo li bebu da kupimo? Može. Bebu ili ajkulu? Hajde, odluči. Bebu. Koju ćemo bebu? A koja ti se mama najviše sviđa? Pa ne znam, sve su Ova lepe. koja ima nošu i... Ona može da se kupa, izgleda. Ozbiljno. Da. Kad se i mi kupimo. A može li ovo da se kupa? Može? Ne znam. Da pogledam. Pa stvarno ne znam. Pa da pitamo. Pa pitaj. Da li ovo lutkica može da se kupa? Pa možeš da je skineš, da je kupkaš, dobiješ onu tretu flašicu i cuclu. Gumena lutkica. Imaš ovo, ona piški, na primjer. Ima flašicu i nošu. Evo, ona ju bade mantiliću, ona može da se kupka odmah. Okupaš je kao i tu, staviš je mantilić, kapicu i to je to. Piškanje i spavanje. Pa ne. Šta si odlučila? Hajde. Pa ne znam. Ima, odluči se više. Hoćeš tu bebu? Pa ne znam, ovo ima cukslu, ovo nema možda piške da se kupi, da pije slašće, pa ne znam. Stvarno. Pa tebi je sad ocucla. Pa ne znam sad. A ovo možda piške. Pa možda bolje da ne uzimamo sa cuclom zato što je Đina skoro stavila cuclu pa da se ne seti da ne plače. Šta misliš o Nije, tome? prošli put kad sam je pitala, ona je rekla, ja sam vejkaša, neću više čuču. Stvarno? Kaže, maj bebe. Dobro. Pa ne znam sad, stvarno. 1, 2, 3. Tu ćeš. A čekaj da vidim da li ima. Sad si vidjela nešto nazad. Ajde, ma da idemo. Imaš rozi i plavu. Ja stvarno ne znam je li ovo može da piški, da pije flašicu, ali nema dudo, a ovo može drugačije, pa zato ne znam da je to. Pa evo možemo cuclu posebno da kupimo za lutki kod Kineza. Ako ti je do cucla. Pa da ću. Ajde.
A šta ako je neka nije taman? Emilija, kupuješ lutku, ne bebu pravu. Da ti je super, vidiš, Ajde. za kupanje da je obučeš. A kako se ovo odvezalo? Pa kao bade mantilčić. Samo je odvežeš tu mašnicu, skineš je, okupaš je i opet je vratiš i brišeš. Ovo kupit ću posle zucu. Dobro. Hajde da platimo. Napokon sam kupila ovaj čokol. I sad idemo kući da... Ne, idemo kod tetke da ispremimo iznenađenje i tortu. Aha. Pa ako nam dozvoli ova situacija, možda i proslavimo rođendan sljedeće nedelje u Igronici. A tad ćemo da joj kupimo drugi poklon. Da. Važi. Ekipa, ovdje imamo jednu tortu koju su napravile Ema i tetka za Đinu. Ovdje ima jakoticu, malo špaga i mislim da je dole keks, jel tako? I ovdje ima jednu malu mini i jednu veliku mini. Hoćemo da pevamo pesmicu. Da! Ja nemam maskomet. Nemaš zato što se plašiš. Divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Đini rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Čestitamo Đina, rođendan tvoj, a ti nama godine protekle izbroj. Da čujemo? 1, 2 i 3! Duvaj! jako. Jače! Bravo! A Đina, hoćeš da vidiš poklone? Daj prvo tetkin poklon. Šta je ovo? Kolica? Za bebu? A gledaj ovdje, ćeš ovo da otvoriš? Ajde, otvara Anđelina poklon. Ček, sjetiš. Pusti, nek izvadi sama. Vadi, vadi. Evo repka. Pa daj, možda piški, gled. Hoćeš ti da otvoriš ovaj poklon? Da. Ajde. Dođi da otvoriš. Nam, nam, nam. Đina, ti se sviđa beba? Nam, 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 nam. Daj, da. Pa ne tako, Điđo, mi ćemo sada da idemo. Ajmo to da otvorimo. Evo, napokon smo oslobodili lutkicu. Upsi. Đina, kakva je beba? I ti se sviđa? Možeš da se oblačiš i da se kupaš s njom? Da. Gledaj kolica, hoćeš da je voziš? Dija, dođi da te vidimo, Dija. Dođi, ti si da? Dođi, dođi, bebom. I ovo je naša Dija. Dija. Ajde da voziš bebu. Kolice, daj da ti vidimo da možemo. Đina? Đina, jesi dobila šta si htjela za rođendan? Da, može ovo. Može. A ovo je za mene. Može! Hvala puno! Tina, imamo još jedan poklon za tebe. Ima još jedan poklon. Nju više ništa ne interesuje. Još jedan poklon. Koji vam želiš? Ajde, otvori. Otvori šta je. Stvari. Stvari. Kako? Gle, mini, mini. Mini. Tina se rasformisala. Ajde, pogledaj šta je. Rasformisala? Ajde. Ništa ne znam.
drugari, Gina više nije zainteresovana za snimanje videa zato što je dobila bebu. I evo sad će da skine sve i nosi je na kupanje, kako mi se čini. Gina? Gina, da li ti se svideo rođendan? Se svidao rođendan? A u školi? Drugari, vi nam pišite u komentarima kako vam se dopao Ginin poklon. I uskoro, ako dozvoli situacije, slavimo rođendan u igraonici. A vama, ako se svide ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal. A mi se... Ćao ekipa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear.